Ćao drugari, ćao ragazzi. Samo da proverim da li sam napokon uspeo da rešim ovaj mikrofon. Bilo bi dobro. Našao sam kući jedan sa sve sluškama, slušalicu sam ostavio, dok ne nađem neki drugi. Spustit ću vizir da vidim da li uopšte mogu da pričam i da vozim. Dobro. Nidža se sprema za put, nadam se da me čujete. Johnny se sprema za put, ide sutra u Nikiti, u Grčku. Ja nažalost ne mogu s njim, volio bih da mogu kao prošle godine. On je došao posle mojih nekih 7 dana, sutra ide, dole mu je sestra i tast. Tako da planiramo da se vidimo za jedno sat, dva. Nadam se da neće biti mrak i da malo popričamo o pripremi motora za put. Preći će najmanje 1500 km, verovatno duplo toliko ako bude išao na Sitoniju. Tako da je spreman, kupio juče tank bag novi, neki Alpine Star. Ja idem nešto kratko da završim po Beogradu. Na zapadu ništa novo. Ne znam tačno ko danas se organizuje skup, pošto je petak, već je oko 6 sati. Evo samo kratko uključenje usput. Još jedna provera mikrofona. Vidimo se ubrzo. Ipak da vidimo ko protestuje. Ima i puno bajkera po gradu. Možda nije loše malo da napravimo krug. Sad sam vidio jedan strašan bajk, ne znam koji je. A volao bi da znam. Idemo do Skupštine. Neće da puste. Šta, ne može? Če jebik. Boga mi. Mnogo naroda. Aj malo se provozamo kroz grad da još malo proverimo ovaj mikrofon. Nadam se da se ovo čuje. Dole do Nebojšine kule. Malo dosetimo rečnog vazduha. Ujebote sine. Gde ćeš, rođače? Ne juri. Ne juri. Evo ovako, ovaj pas me sad asocirao na situaciju koju sam imao pre neki dan. Išao sam od Terazija ka Slaviji, 50-ak na sat, mrak je bio i odjednom se mali pekinezar otrgao od vlasnika, vlasnički pas sa sve povodcem izleteo na kolovoz, dijagonalno od mene, tako da bi se za jedno 15 metara sreli pod mojim točkovima. Pošto nije bilo govora o kočenju, niti vremena, veliki je put pređen pri 50 km na sat. Ja sam nekako instinktivno krenuo u manevar izbegavanja, prešao sam čak i u suprotnu saobraćajnu traku, ne mnogo, ali nisam imao kud. Psihotehnička sekunda je dugačka, procena situacije. On se srećom uplašio, vidio me, čuo me, verovatno i vratio se nazad. Kaže, koncept counter steeringa je dokazalo nekoliko različitih instruktora vožnje tako što su prečvrstili upravljač na motorcikl kao mesto za vešenje i artikulišu prednji točak tako. Skoro je nemoguće okrenuti motorcikl samo naginjanjem.
ljudi koji veruju da okreću motocikl naginjanjem se varaju. Ono što rade zapravo je da se naginju, ali nesvesno vrše pritisak na volan u pravcu njegovog skretanja. Ovde se zapravo objašnjava koncept counter steeringa i znam da je tema koja izaziva mnogo polemika, nema foruma na kome nema po 500-600.000 odgovora. U svakom slučaju, geometrija motorcikla i način skretanja su zaista kompleksni i tu deluje jako mnogo sila, centrifugalna, centripetalna, sila zemljine teže, sila trenja, nešto što se zove camber thrust, o čemu sam razgovarao i sa drugarima koji su završili mašinski fakultet. Vidim da i tu postoje poteškoće da se ne razume tema. Postavit ću neke slike kako bi videli. Sila koja deluje relativno paralelno ili paralelno sa zemljinom površinom, a odnosi se na nagib točka. Pričamo o vozilima sa 2 točka, odnosno 2 osovine, sa po jednim točkom u osovini. I zavisi takođe od površine gazne gume i njenog nagiba. Tako da sve te sile u međusobnoj zavisnosti utiču na to da motorcikl skreće, odnosno drži pravac u krivini, a counter steering je samo način da se inicira zaokret, a nakon toga i paralelno sa tim sve ove druge sile utiču da se motorcikl održi u tom položaju i da se obavi skretanje. Pošto sam ja counter steering hteo da dovedem samo u vezu sa izbegavanjem saobraćajnih nezgoda, eto jedne male napomene iz mog iskustva i iskustva mojih kolega i jako mnogo materijala na internetu i iskustva iz života, da kočenje nije i ne mora da bude jedini način, a nekada i nemoguće. Kočenjem izbeći saobraćajnu nezgodu ili kontakt sa vozilom ili drugim predmetom, pa je potrebno da izbegnemo kontakt i counter steeringom, znači ne samo u funkciji skretanja u dugim lepim krivinama ili načinom da se održimo na motoru kada imamo bočni vetar i tako dalje, već na nekim brzinama iznad 5, 6, 10, 15, 20 na sat. Iniciramo zaokret i skretanje tako što guramo volan ili ga povlačimo suprotnom rukom ako skrećemo na levo, ili guramo levi volan napred i istovremeno povlačimo desni ka sebi da bi skrenuli u levo i obrnuto. Svi ovo znamo, vozili smo bicikle kao mali i u nekom trenutku smo primetili kada malo brže idemo da ne možemo da skrenemo tako što volan okrećemo na levo da bi skrenuli levo, već pri malo većoj brzini vidimo da tu neke sile druge počinju da deluju i da ako hoćemo da skrenemo na primjer levo, krećemo da se naginjemo na desno, odnosno imamo osjećaj da ćemo se preturiti na desno i tu mali pomoćni točkići pomažu da se održimo, a levi točkić se vrlo često odvoji od zemlje. Tako da, bez obzira da li razmišljali, a pretpostavljam da nismo razmišljali kao klinci o tome šta se tu sve dešava, mi smo već, kada smo skinuli pomoćne točkiće, znali da counter steering, samo nismo znali da se tako zove. Eto, to je iz mog profesionalnog iskustva i u cilju bezbedne vožnje jedan mali savjet bez ikakve namere da ovo bude nekakva predavačka škola i izbjegavanje kinezera i mnogih drugih saobraćajnih opasnih situacija. Jedan način da pokušamo da se spasemo. A zašto je on bitan i zašto je sve ovo interesantno? Zato što nam je kontraintuitivna reakcija, odnosno njena prirodna reakcija, i samo vežbanjem i razmišljanjem o tome možemo sebe da nateramo
da ga primenimo u praksi. To znači škole bezbedne vožnje, to znači vožnja između čunjeva, to znači vožnja na pravcu, da nam neko od drugara baca neke kutije ili nešto gde ne možemo da se povredimo ili oštetimo motocikl i da na taj način pokušamo od counter steeringa da napravimo prirodnu reakciju skretanja, odnosno izbjegavanja nezgoda, tako što će nam to postati prirodna reakcija, a za to je potrebno vreme i vežba. Ako o tome razmišljamo, imat ćemo jako smanjeno vreme reagovanja, proći ćemo veliki put pre nego što primenimo, dakle psihotehnička sekunda će biti jako dugačka, ali to može da ostane tema za neki drugi video. Uživajte malo u Beogradu sa mnom. Luda kuća danas u gradu, završen protest, baš ima naroda. Ok, drugari, evo ga mali update, skačem s teme na temu, ali jebi ga, to nam je bajkerski život. Primetio sam da mi malo smrdi motor, sad kad sam ga parkirao na trgu, da li je miris kao da je bez ulja, a nije bez ulja, ili miris ulja, a zamenjeno je prošle godine, ili je miris struje, nisam baš siguran. Možda neko uljce negde kapnulo na lambda sondu, na ospuh, ali ne verujem. To mi se dešava kad imamo ovako kratke vožnje. Još jedan update, otvorio sam ovaj čep ulja. Samo sam zaboravio da vam pomenem u prethodnom kadru. Osjeća se na benzin 100%. Pa ćemo da vidimo o čemu se radi. Moguće da je više češćih vožnji. Vidim problem injektora može da bude ili malo popustile karike. Mada je ovaj moj motor prešao 40.000 km. Bojana! Gde si, Bakice? Gde si, Bakice? Si to ti? Ja. Pa ja prolazim ovuda i vidim motor. Gde si? Šta se smareš? Sedi na piću. Sad sam si pita. Ja. Ajde sad. Šta se smareš? Priča. Da ti pričam ili ćeš da narušiš prugu? Evo ga, idem. Slati, spiješ nešto? Ti vozač. Ulje je menjano skoro i to odlično mineralno ulje Castrol. A drugo, otvorio sam čep od ovog isranog od dekle i smrdi mi na benzin. Da. To sad svašta možda bude. Super. Došla sam malo da se prošetam po ovom divnom našem Beogradu. Bila sam na Cvetnom trgu, pa sam bila u Gundulićevom vencu. Sad malo po Knezu, predivno je. Daj taj čaj. Stvarno? Stvarno? Dobro, onda naručujem. Ja penzionerski nešto danas. Što? Bakica? Čega ti čaj? Ne znam, kamiljeci. Ja ću zelenju. Dobro. Kako ćemo sada da se vozimo s jednom kacigom? Da spojimo glave. Može. Mislim da neće biti dovoljno. Ja mogu i bez kacige. A smem? Ne može bez kacige. Ne znam koliko je kazna. 5 Ne, minuta. ozbiljno.
bestiljati. Stvarno, Uvek kakvi su držim propisi? jebenu kacigu u mreži i evo ti. A šta bi se desilo zaista po propisima da vozi bez kacige sad? Ne, nije problem u kazni. Nije problem u kazni. Problem je u tome što ako geknemo nas pukne neki mentol ili nešto, ja treba posle se ubijem zbog tebe ili ti zbog mene ako ja tebi dam kacigu. Ne, ako ja zgeknem, ne mogu da se ubijem, onda si me ubio. Ne, znaš što je još gore ako se ubiješ? Gore je da se teško telesno povrediš. Jao, nemoj molim. Onda svi pati. Da, Da. da. Dobro, onda ne. U pomoć. Ili da šetam ovako, ako ti nije blam. Oh, thank you. Šta ste rekli? E, svaka čast. Bravo, Marko. Snimalo? Yes. Stvarno? Ovo nije bila namerna humanost. Što dobro stavimo? Belgrade Nightly. Ali ti to bolje znaš od mene. Uživali smo se, idemo još malo da se šetnemo. Johnny-a nema ništa. Da će da putuje sutra ili neće, ja pojma nemam. Da se javio. Tako da, ovo što se bajka tiče, to ćemo da vidimo šta će biti. Ništa strašno, bokser ko bokser. Nemci to vozili 100 godina. Pošto se Johnny nije javio, mi smo odlučili da uživamo bez njega. Tako da malo beogradske panorame i dobrih zvukova, a ti si htjela da mu poželiš sreću. Jeste, Nidža, srećan put, srećan skok sa padobranom. Molim te, stavi padobran. I mislim, morat ćete da me objasnite vas dvojite zašto se ovaj vaš video zove nepodnošljiva lakoća postojanja. Ovo je baš podnošljiva lakoća postojanja. Šta ti kažeš? Onda će se zvati podnošljivo. Podnošljiva lakoća postojanja. Nidža, ajde, vrati se što pre. Da nas snimam zajedno, da se vas dvojice snimate, vaše avanture. Srećan put. Johnny, srećan put. Javi se, pošalji slike sa padobranom. Nemoj da zaboraviš. Ne daj da te prevare. Nidža bi sve preživao. Daj bi sve preživao. Da, pa znaš da je Vesna, Kevina prijateljica, preživala pad sa 10.000 metara. To je prijateljica? Da. Čuvena Ja mislim da je prijateljica. Vesna. Da. To treba preživjeti. Tako ima ljudi koji prežive pad kad im se ne otvori padobran. Znam izvest, ne znam samo kako. Ali Johnny bi se verovatno otvori. Johnny, stavi ti padobran za svako slučaj, nemoj da isprobavaš. Ajde, srećan put, ljubimo te. Ti da zaključiš ovu epizodu. Ova epizoda meni je bilo vrlo zanimljivo i mogu da vam kažem sa bajkerima je baš onako jedan lep doživljaj. Sad smo tu na Kalemegdanu, gledamo ovaj divni Beograd i nekako stvarno je podnošljiva lakoća postojanja. Možda tako da nazovete video stvarno. Ovo je sve vremena. Maki, gdje si kraj?